твой бекос, брат, огурь. Что бы треба на горе больше? Так, так, он так на удовольствие на край. Люди мои, бекос. Саче, уйти в чаджа, уйти в чаджа. Саче, люди, мы с Михаилом, негде. Ovo se na oblačku, bit će kiše ujutro, kako hoćeš. Jadni roditelju, šta si u prsku? A tebi je lipo rekao čovjek, bolje ti je u navijak drače, nego tebe. Da, da, da. Jada Bože, velikoga da uvati i čeram zakatovoga. Onda si najbolji. Rak je obično napravljeno. A. A ne možeš više ispod tezi. Ne moraš Boga mi. Nema ti sad gore nisam. Sorry, ovo je očuvanje okolica. Jer ovo da se ne upali sada. Ne pa bi bila opasnost. Opasnost bi bila, nema cigara. Ovo neki cigare.